Grejna sezona je na pragu, a za dimničare nikad više posla. Prema rečima odžačara koji se najduže bavi ovim poslom u Novom Sadu, posla oko čišćenja dimnjaka ima tokom cele godine. Trebalo bi svi u toku leta da se pripremi, da nema problema sad samo da se održavaju dimnjaci. Mnogi su lagodni bili u toku leta, bile su i one vreline. Nije ni nama bilo sve jedno, pa su izbegavali. Pa kako je malo zahladnelo, odmah su svi napravili paniku, pa ne znamo gde udaramo, na koju stranu pre da stignemo da bi očistili dimnjake. Postoje više vrsta dimnjaka i svaki od njih zahteva redovno održavanje. Koliko je to bitno, kako kaže Babić, sugrađani nisu ni svesni kako sve posledice može da izazove zapušen dimnjak. Dimnjaci moraju da se održavaju upravo zbog toga da ne bi došlo do samopalenja, pa može dođe do neželjenih posledica požara, može dođe do gušenja i što šta ide u sto, a ljudima ne odgovara, jel? Dimničar Babić, kako kaže, tokom 36 godina bavljenja ovim zanatom susretao se sa raznim situacijama. Pa ima, recimo, naiđe se na razna veselja, na rođendane ili rođenja, pa onda možete zamisliti kad odžačar kao sreća, ko još veruje u to, uđe vam u kuću pa je kao doneo sreću i onda je na opšte zadovoljstvo, jel, prijatan ugođaj. Prvi rizičan posao dimničara najčešći su razlozi zbog kojih ga mnogi zaobilaze. Sada, kako kaže, imaju mašine za čišćenje dimnjaka, savremenije žice, pa je posao malo olakšan. Naš sagovornik pamti još vreme kada se radilo sa konjskom četkom i kada su za njim sugrađani trčali kako bi mu otkinuli dugme jer su verovali da donosi sreću. I to se sada izgubilo jer se po uniformi ne razlikuju od nekog zanatlije.